Naravno, nije neko čovjek samim tim što ne uživa opijate, ali ako nije faktor razvoja, ne znači da je faktor propadanja. Može biti da je samo faktor zastoja. A u stvarima umnih potencijala naše vrste, zastoj je bolji od propadanja. I naravno, nije neko otpad samim tim što uživa opijate. Da sam ja zakonodavac jednog društva, ja bih dozvolio da prirodne i veštačke opijate uživa ko hoće, da se nedostatak ispolji, koliko god hoće i kad god hoće, ali da ih uživa sam u svojoj kući o svom trošku. Međutim, kakvi su to zakoni koji za prebrzu vožnju automobilom propisuju oduzimanje vozačke dozvole onom koji brzo vozi jer je opasan na autoputu, a onoga koji je uživanjem opijata nasilan i opasan za zdrave, nejake i miroljubive, ostavlja u saobraćaju sa zdravima, nejakima i miroljubivima. Šta činiti sa nasilnim uživaocima opijata? Oduzeti im saobraćajnu dozvolu kao pešacima i izolovati ih. Odvojiti ih od miroljubivih uživaoca i neuživaoca opijata.